Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci televizije Blic. Sreda 21. Vreme za novog gosta na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Mnogo je razloga da večeras zaista budete sa nama. Jedna od naših zaista posebno značajnih zvezda, ja bih rekla, i ne mislim samo naravno na Grant, mislim da je on zvezda koja sija u Srbiji, čovek koji je zaista svojim glumačkim darom, ali i senzibilitetom za muziku, osvajao i osvaja mnoge od vas, mnoge od nas. Večeras je gost i govorit će na jedan malo drugačiji način. Znamo kakav je bio njegov život u profesionalnom smislu, ali neki detalji iz njegovog ličnog života na način da dušom pomalo govori o sebi, bit ćemo eto, u prilici večeras da otkrivemo zajednički. Dobroveče, Đorđe. Dobroveče. Đorđe Nikolić, Đorđe David, je čovek koji ne krije da se rodio 1964. godine. Sve je više osoba vašeg pola koje ne vole da se kaže kad se rodio. Vi ste se rodili u Zemunu, proveli detinjstvo pre svega u Beogradu i bilo je lepo vaše detinjstvo. Bilo to ravno detinjstvo. Bilo je prelepo zato što su to vremena kada su se neke stvari i neki postulati apsolutno cenili. To su bila vremena gde su se judejsko-hrišćanska zakonitost u ponašanju i vaspitanju kako na ulici, tako i u kući i tekako poštovala. Isto je važilo za školu. I užasno sam sretan što sam izdanak tog vremena iz kojeg sam povukao neke stvari koje pokušavam da inkliniram na neke mlade ljude koji su krenuli putem kojim sam krenuo i ja. Sada je to mnogo surovije, mnogo teže, mnogo nebezbednije, mnogo više ima nevaspitanja, mnogo više ima površnosti, mnogo više ima nekonstatovanja u smislu ljubi bližnjeg svoga, ali neka jednog čoveka preokrenem da u sebi oseti to što jeste osnova, što jeste njegov DNK, ja to smatram velikim uspehom, isto kao što je dobra pesma ili dobra predstava. Tako je. To što je dobro, prosto nema limite i jedan uspeh ne znači limit na tog čoveka. On će verovatno imati neku potvrdu i potrebu da širi malo dalje ono što ste probudili dobro eto, u tom jednom čoveku i vi to zaista činite i u profesionalnom i u ovom nekom neobaveznom životu, jer puno mojih poznanika i prijatelja komuniciraju sa vama i prosto ih nekako napajate i istinama koje nekad deluju surovo, ali koje su zaista prave istine. Vaš tata je bio veliki autoritet. On je inače bio čovek koji je bio savjetnik u kabinetu tada renomiranog političara Draže Markovića, kasnije i predsjednika Tita. Zatim, njegov mentor je bio Jovan Đorđević, koji je pisao Ustav 1974. godine, jedan od tekstopisaca tog Ustava. I kao takav svakako imao je i dozu strogih dimenzija ličnosti koje su služile kao autoritet i možda bile model za modelovanje dece, pošto imate i sestru koja je starija godinu i po dana od vas. Mama je radila u Beobanci, koliko znam, najduže. I vi ste bili jedna srećna beogradska prosečna porodica, ako sreća uopšte može biti prosečna. Da. Sreća je, ja mislim, najviši nivo koji može da se dosegne kada je u pitanju jedinka ili kada je u pitanju skupina, da li je to porodica, da li je to neka organizacija, šta god. Izuzetno sam sretan i počastovan jer za svojih 58 godina života nikada niko na televiziji gde sam gostovao nije ovako tačne stvari eksplicito tačne stvari izneo kad je moj pokojni otac u pitanju. Vasilije je stvarno bio veliki autoritet. Pre svega bio je ozbiljan sportista, nosilac olimpijske medalje SFRJ kada je u pitanju osmerac.
Socijalističke federativne republike Jugoslavije u Helsinkiju, koji je uzeo zlatnu medalju. Vođa cele te priče je bio pokojni Toma Grega, koji je inače jedan od retkih preživelih u logoru Dachau. Ono što je jako zbunjujuće za ljude sa kojima se srećem, to je da neko ko ima 58 godina, po znacima navoda, deluje toliko neozbiljno. Pričamo o tetovažama, pričamo o nekakvim mojim izletima kad su frizure u pitanju, šminka i tako dalje, ali taj večiti bunt koji je ostao negde ukorenjen kod mene, gde mi do dana današnjeg nije objašnjeno zbog čega je u toj nekoj političkoj čistki 79. godine moj otac morao da završi tako kako je završio, jednostavno me opredelio da pokušam da ostanem slobodan u svakom smislu te reči, što ujedno podrazumeva i to kako ću sebe u nekakvom ambalaža fazonu predstavljati svetu. Ovo je bunt. Ja sam čovek koji to jednostavno zastupa, međutim, to ujedno, kad kažem sloboda, pre svega zasniva i onu osnovnu tezu da imam slobodu i pravo izbora. Tako. Samim tim nikome, apsolutno nikome, ne uskraćujem niti osuđujem njegovu slobodu izbora, opredeljenja. Da li je to političko opredeljenje, da li je to opredeljenje za klub za koji će navijati, da li je to polno opredeljenje, apsolutno mi niko ne smeta, mogu da se sa nečim složim ili ne složim. Tu sam potpuno uz vas i kao stručnjak i kao čovek, ali bih nekako da nam se sećanja ponovo vrate u tu vašu toplu porodicu pre tragedije 1979. o kojoj moramo još malo popričati. Naravno. Kada ste vi sa sestrom oko čokolade i slatkiša dolazili u sukob, kada se spremi sve što je potrebno za novu godinu, a vi pojedete rusku salatu i sarmu i budete zbog toga grđeni. Meni su ti detalji koji nas podsećaju na naša detinjstva, svi mi koji smo nekako imali tu državu za svoju državu Jugoslaviju, toliko bili simpatični dok sam se pripremala za susret sa vama, da sam prosto poželjela da nam eto malo dočarate kako funkcioniše ta srećna porodica. Tata je očigledno profesionalno vrlo angažovan i vrlo ozbiljan čovek. Mama radi u jednoj od prestižnih banki koje su bile vrlo podsticajne za razvoj države u kojoj smo živeli. Vi, deca, i vi hoćete čokoladu ili pojedete ono što se planira za novogodišnju noć. Tako je. I sada volite sve to isto, i rusku salatu i sarmu. Apsolutno. Apsolutno sam ovisnik o tome. Ja sam čovek za koga se zna da je smrt za slatkiše, kako se to u žargonu kaže. Tako da se od mene čokolada sakrivala. Jer jednostavno ja sam bio... Nije bilo mera, jel? Ja sam bio divlje dete i tu niko nije mogao da me zaustavi. Naravno, bio sam poprilično nestašan u smislu da sam želeo svakog đavola malo da probam. Trudio sam se uvek da pređem granicu, ali da pređem granicu u onom smislu da pokažem da sam ipak ja taj neko ko je negde dobio svoje ili pobedio, pod znacima navoda. Otac je bio jako strog, beskreno mu hvala na tome, ali beskreno pravičan i tekako je umeo da ceni i da pohvali i da daruje tvoje dobro. Da li je to škola, da li je to odnos prema sestri, da li je to odnos prema drugarima u razredu, to jest u odeljenju. Otac je bio veliki autoritet i za nas klince koji smo igrali fudbal ili košarku ispred zgrade gde smo stanovali. Jednostavno, on je bio jedan plećat, krupan čovek kao veslač. Bio je član Saveza komunista, vrlo uvažen član zajednice i sećam se samo da su ga zvali Vasilisa u familiji, a i prijatelji, iz prostog razloga kogod je imao problem. Ali bukvalno kogod je imao problem, dolazio je kod njega i nije postojala šansa da moj otac to ne reši. Znam da je pokojna Stanislava, moja majka, govorila da je tragično koliko vremena ima za druge, a ne... I za vas. A ne za nas kao za familiju. Naravno, zadirkivala ga je. Mi smo mu ipak bili osnova, baza i taj akumulator, u žargonu da kažem, iz koje on crpio snagu i uveseljavao i usrećivao druge ljude. Da li je u pitanju zaposlenje, da li je u pitanju rešavanje zimskih guma, da li je u pitanju
nameštaj, da li je u pitanju kredit za stan, da li je u pitanju zubar, lekar, ma bilo šta. Moj otac je bio lik kojeg je to jednostavno činilo sretnim i pamtim taj njegov širok osmeh kada nešto tako uradi, što je za njega bilo sitno, a za tog nekog je značilo život, koliko je taj širok osmeh zadovoljstva i sreće donosio kad je ulazio u kuću. I mislim da sam negde od njega nasledio u genetici to. Ja sam čovek koji se pre svega trudi da, ukoliko je moguće, svakom reši, ako ne ceo problem, onda bar deo problema. Ili da olakša. Ili da olakša, jer mene to zaista čini sretnim. Mene to čini poletnim. To vaspitanje gde se empatija negovala kao vrednost u sistemu vrednovanja komuniciranja među ljudima, to je nekako bilo uobičajeno. Vaš tata je bio takav. Ljudi koji su imali mogućnost da pomažu drugim ljudima, oni su to učinili iz potrebe da zadovolje i sebe i da učine to veliko za druge, a eto malo za njih. Vaš tata je, vi ste tu potpuno u pravu, se napaja očigledno energijom u porodici. On vas je odveo u Radio Beograd i vaše učešće u dramskom programu je bilo zahvaljujući činjenici da vas je on odveo tamo. Našla sam to u vašoj biografiji. Našla sam u biografiji da ste bili solo pevač u horu često u svojoj osnovnoj školi i da ste svirali klavir u muzičkoj školi u kojoj ste išli. I violinu, ali ste na odseku klavir, čini mi ste bili, ako je to tačno. I naravno, nekako mi se čini da ta kobna 1979. godina, kad ste vi sa ocem u automobilu, kada neke osobe koje imaju diplomatski imunitet kolima udaraju u vaš auto, vi ostajete nepovređeni, a tata mrtav, da je to prosto početak jednog novog života za vašu porodicu, vašu mamu, vašu sestru, vas, nažalost po vas i crni početak. Jeste. Moja majka se od tog trenutka nikad nije oporavila. Ja ulazim u sve one pošasti u koje, nažalost, u 90% slučajeva ulazi mlado biće kada više nema kontrolu i nema sigurnost. Šta znači nema kontrolu? Nema kontrolu u smislu majka je potpuno skrhana bolom, a nema ti sigurnost, ostaješ bez nekoga koji je idol u tvom životu, jer je otac jedan od idola koji je i tekako uticao na mene šta znači biti muškarac i kako se ponašati prema muškarac. Pre svega prema ženama, a onda i prema okolini. Da, izvinite, i taj manir odnosa prema ženama i vaš stav da su one čak inteligentnije od muškaraca, hvala na tome. Jači pol. Da su jači pol. Tako je. Prosto vi važite na toj javnoj sceni za neko ko zaista ume da poštuje ženu i eto, ja u ime žena kažem hvala. To se nosi iz porodice i mislim da taj širok osmeh koji je vaš tata imao i deo genetike koji je u vama i mamina skrhanost je prosto priča koja se verovatno ponavlja kod onih koji nažalost imaju tako traumatična porodična događanja kao što ste imali vi i gde negde ulica postaje prostor u kome se vi sada snalazite na jedan drugi pogrešan način, ali mene više zanima, znam da niste probali heroin, to ste uvek govorili, znam da ste se suočavali sa smrtnim ishodima onih koji su bili pored vas i potpuno sam svesna da ste morali proći jedan ogroman put najtežih mogućih iskušenja, ali da su ipak tu mama, sestra i možda poneki prijatelj vam pružili ruku koju ste vi prihvatili. I znate, mlad čovek želi da proba sve što je zabranjeno, sve što mu se čini da je možda i crno, njemu tako ne izgleda. Nije tako tragično, mada nikome nikad nećemo preporučiti da bilo šta probao od takvog jednog tamnog života, odnosno reke koja je bez povratka, kako ste vi umeli da kažete. Ali ako je neko već u svemu tome,
pa znači da izađe iz toga. Vi ste to vrlo uspešno učinili i ja bih nekako više usmerila priču zbog onih koji nas gledaju na taj segment. Kako ste uspeli iz kandža psihoaktivnih substanci ipak da izađete i da budete sve ovo što ste danas, na šta su ponosni vaši najbliži, vaša supruga, vaša ćerka, ali i svi mi? Ljubav, čarobna reč. Da, ta neka nepravda kad ljudi iz Angole, koji su zapravo napravili incident i tragediju, prosto beže iz Jugoslavije, njima se i ne sudi. Bez ikakvih problema. Imaju diplomatski imunitet. Imaju diplomatski imunitet i to je jedno vaše osjećanje nepravde mladog bića. Kako vi to doživljavate, s kim vi to delite pre nego što ulazite uopšte u razne oblike zavisnosti? Tog dana kad je otac sahranjen, u 7:30 uveče je počinjala predstava u kojoj sam ja imao drugu glavnu mušku ulogu sa nepunih 15 godina. Cankarevo delo Dom Marije Pomoćnice. Pokojni Gligorović je režirao tu predstavu i znam da je moja majka zvala i da je rekla dan pre sahrane, molim vas, moj sin će igrati predstavu, zato što 80 ljudi nakon 2 meseca proba ne može da trpi zbog sahrane njegovog oca. Ako želi da bude profesionalac i da se time u životu bavi, on to mora da ostane do kraja. To mi je prva velika škola u životu bila. To je divna lekcija. Međutim, moja Stanislava je bila muž žena, kako se kaže u onoj pripoveci Milovana Glišića. Ona je, parafrazirat ću, umrla danas, a ja sam sutra, preksutra i treći dan nakon informacije da je moja majka umrla od kancera, imao dogovorene koncerte. Ja sam znao da moja majka nikad u životu ne bi meni oprostila bilo kakvu varijantu da sam na neki drugi način reagovao. I za nju sam ta 3 koncerta odradio punog grla. Bend je bio iza mene, moji Tomi, Đole i Đela, s kojima i dan danas radim. Ana koja mi je tad bila devojka. I to su neke stvari koje te čeliče u 2 pravca. Prvo, vrlo jasno te definišu kao osobu koja ima ljubav kao osnovni motiv kroz ono čime se baviš. A drugo, jako je važno biti lojalan ekipi sa kojom si, jako je važno biti uredan i nežan prema ljudima koji su te angažovali, jer ni u jednom trenutku nikome od tih organizatora za te manifestacije se nisu tresle ruke, niti su imali besane noći. Znali su za tu vest, ja sam im javio da je sve okej, da neće biti nikakvih problema, samo da mi sklone novinare iz prostog razloga, jer nisam bio spreman za tu vrstu komunikacije. Nažalost, ista mi se stvar dešava i sa rođenom sestrom 2018. godine, koja umire na dan kada imam premijeru predstave Sex Bomb. Mislim, to su onako kao sad sa ove vremenske distance jedne groteskne situacije, ali sam iz svakog tog sudara sa životom shvatio jednu stvar. Rođeni smo sami i umiremo sami. Ukoliko smo dovoljno koncentrisani na ono šta mi jesmo i šta treba da predstavimo, šta trebamo da donesemo, ko su ljudi o kojima mi brinemo na ovaj ili na onaj način radeći svoj posao, sve ćeš jako lakše podneti. Sve ćeš jako lakše preživeti i doživeti. Naravno, meni je do skora moj bend bio najveći motiv u životu i rock'n'roll, upravo taj pojam slobode da se odrediš i opredeliš i da ideš putem kojim ti hoćeš da ideš. A kada mi Ana rodila Stašu, Staša je samo još, što se kaže, šlag na tortu u ovom mom životu, motiv više, zapravo najveća pokretačka snaga i energija da za nju i za sebe ostavim što je moguće više da bi ona u životu mogla lakše da se opredeli. Jako je važno u životu biti negde spojen sa samim sobom i jako je važno negde u životu biti stabilan. Kako se do stabilnosti dolazi? Pa posvećenjem sebi. Posvećenjem onome što jeste tvoj odabir i posvećenjem onome što smatraš da radiš dobro i put kojim trebaš da ideš.
u vašem životu je bilo sudara sa najtežim mogućim sudbinskim događanjima, pa evo sad smo čuli bar u tri navrata takvih, da je teško bez uzimanja daha novog, kompletnog, napraviti posebno te korake. Ja radim, jer oni kojih nema bi isključivo da me vide u funkciji produžetka, a ne stopa. I to je moj motiv i ja to moram, ja to hoću. Ja se osjećam dobro što je to tako. To koliko bola nosite, to prosto možda ni vi niste uvek svesni. Jer to što duša zabeleži, ona to šapne ponekad, a ne mora uvek imati glasnogovorničku funkciju. Ali svakako to jeste jedna izvanredna poruka. Onog momenta kad nam je jako teško, pa i nama kao državi sada, pa mi moramo ipak napred. Pa to nikako ne znači da vi se opraštate od tate, pa on upravo živi u vama, pa ljubav prema sestri, pa prema mami koja je tako bila sjajna kad je izgubila svog životnog saputnika i shvatila šta je za vas najpotrebnije, da vaši koraci budu sigurni, stabilni, da idete napred, ta naučena životna lekcija, to je zaista nešto što šaljate kao sjajnu ličnu poruku svima onima večeras koji vas gledaju. Ali imali ste i profesionalne manje i veće uspehe. Fakultet dramskih umetnosti je bila jedna od vaših ljubavi i čežnji. Vi ste se pripremali i prve godine se to nije dogodilo. A da budem i sasvim iskrena, bila sam prilično zadržana na sadržaju koji kaže da je vaša mama vama uvek davala podršku, ali da je bila jako protiv toga da vas podržava u tome da budete klovn. Naime, muzika, gluma, to je nešto bilo što je ona poštovala kad su drugi u pitanju, ali vas je videla na nekom drugom mestu. I vi prvu godinu na Fakultetu dramskih umetnika ne prolazite, ali Bajčetić vam kaže, sledeće godine te očekujem ponovo. I ispričajte nam malo, eto, taj segment, mislim da je on interesantan za naše gledalce. Prvo da kažem da je moj pokojni otac uspeo da obezbedi gospođi Elizabet Mann Borghese, koja je ćerka Tomasa Mana, koju su zvali Majka Mora. Imali smo Kustoa koga su zvali Otac Mora. Ona je bila Majka Mora. Obezbedio je, mislim da je to u Sava centru bilo da li 72. ili 74. godine, zvanje svetski priznatog pravnika za pomorska prava. Anton Vratuša, to sad ljudi koji znaju, znaju, koji ne znaju, neka pogledaju posle emisije, je bio čovek koji je bio veza između mog oca i pokojne gospođe Elizabet Mann Borghese, koja je mog oca i porodicu strahovito zavolela i kada je otac umro, ona je želela da mi plati najskuplji fakultet u Americi gde bih ja studirao prava, jer moj otac je, kao što ste na početku rekli, bio diplomirani pravnik i sa čika Jovanom Đorđevićem, pokojnim, odradio mnogo stvari. Nije samo ovaj ustav Jovan Đorđević pisao, on je pisao i ustav za, kako se to kaže, Petu republiku, za Francusku i tako dalje, za mnoge zemlje. Moja majka, sestra, ja smo seli u avion, otišli smo u Ženevu. Sećam se da je tada bila ozbiljna frka sa Vojčehom Jaruzeljskim, sa tim delom Evrope. Bez obzira na to što sam bio maloletan, ja sam bez problema ušao u Ujedinjene nacije. Video se sa svim tim ljudima koje sam do skora gledao na dnevniku 1 i na dnevniku 2, jer je to gospođa Elizabet Mann Borghese mogla da meni omogući. Bio sam joj ljubimac. Bio sam prisutan na tim sednicama i u jednom trenutku, kada smo izlazili, to je neki peti dan, ona me je vodila da bih ja vežbao engleski jezik. Rekla mi je šta je njena želja. Na to sam ja odgovorio da to moja želja nikako nije, da ja ne želim da se bavim poslom koji je koštao života mog pokojnog oca.
koji je inače tvorac male privrede zajedno sa gospodinom Mirom Vucom. I to je bio razlog zašto je bio sklonjen. To sam našla. Da, to sam htela da vas pitam. Da li dovodite u vezu tragični njegov kraj sa svim onim što je učinio za malu privredu sa Mirom Vucom? Jeste, samo ovaj segment da završim. I varijanta je da smo bili u kući koja se nalazi u Francuskim Alpima, na samoj granici sa Ženevom, gde sam imao prilike da vidim na hiljade i hiljade listova original ispisanih rukom pokojnog Tomasa Mana. Ja mislim da sam jedan od retkih na svetu koji je to imao priliku da vidi. To su slike, ne može niko da ti uzme, koje ti ostaju u glavi za uvijek. Ja sam rekao da želim da studiram glumu, da želim da budem u školi Lija Strasbera. Ona mi je rekla da joj dam jedno, dva dana da razmisli o tome. Naravno, tretirala nas je kao da smo bogovi, majku Zoranu, moju pokojnu sestru i mene. I nakon dva dana je rekla da je njena poslednja ponuda Berkli i prava. Ja sam se toplo zahvalio. Nikad neću znati da li je to greška ili nije u, recimo, finansijskom smislu. Samo da se ispravno izrazim. Da. Ali u duhovnom smislu, ono što sam dobio baveći se ovim poslom, to je nešto što nema cenu. To je nešto što ne može ni jedan novac da nadomesti. Ta sloboda i ta energija, ta razmena energije, pre svega sa bendom sa kojim se na stejdžu nalazim, vezujem se sad samo za rock'n'roll, a onda sa publikom koja tu energiju osjeća, prihvata i učestvuje zajedno sa tobom, to je nešto što ja vama ne umem rečima da prepričam. Morate da se popnete na scenu, da pevate, da doživite bend. Da u Čajru bude 20.000 ljudi, da napravite komunikaciju sa njima i da budete sami zadovoljni tom komunikacijom, a o ljudima koji vas obožavaju i koji su tu, koji funkcionišu sa vama, da ne govorim. 24 sata sam ja i sa mojom majkom i sa mojim ocem u glavi, ali 24 sata. To je jednostavno nešto što ne može ništa da izbriše. Ni lep moment, ni ružan moment u životu koji ti se dešava. Ali svaki put nakon završene takve priče, ja negde imam razgovor koji naravno u sebi vodim, gde opravdavam svoju odluku. Pre svega kad je majka u pitanju koja je rekla ok, ali daj uradi nešto, imaj neki zanat od kojeg ćeš moći da imaš sigurnu platu svakog meseca. Ona je prava rock'n'roll mama bila, i strahovito je verovala u to što ja radim i podržavala, iako je negde duboko bila nesretna što se nisam opredelio za ta prava i za taj Berkli koji mi je bio ponuđen. Dobro, ali i ključ za uspeh, za izlazak iz teške situacije. Vi ste malo pre ponudili ljubav. A da li mislite da je jedan segment te borbe protiv vašeg tate, pa i njegova smrt nije bila dovoljna, bio usmeren na vas, na vašu mladost i na pošasti o kojima govorite? Definitivno da. Definitivno da, ali moja majka me je tada prvi put upoznala sa Šekspirom, koji je briljantan. Njemu se vraćam stalno. I zapamtio sam jednu Šekspirovu rečenicu na koju mi je majka prvo obratila pažnju. U paklu više nema đavola. Oni su sišli dole među nas. Pakao je prazan. Dobre. I to je neverovatna istina. To je neverovatna istina i opet se vraćam na ono što ste od početka krenuli. Ja sam jedan od najsretnijih izdanaka moje generacije, jer sam imao porodicu takvu kakvu sam imao. Jer su me vaspitali tako kako su me vaspitali i jer moju čerku i moju Anu danas držim na način kako je to moj otac radio. Znači, taj model vašeg tate je duboko u vama i pojavno, ako bi neko površno analizirao vas, vaš život, vašu ekspresiju, vaš behavior i tatin, rekao bi dve različite strukture, a zapravo jedna ista, samo u drugim vremenima, u drugim okolnostima i sa spoznajama koje su drugačije. Vi bogatio tate,
za sve ono što je pripadalo njemu, a dao je vama i porodici i naravno za sva ona iskustva i lekcije koje je vaša mama umela na jedan izvanredan način u vaspitnom smislu da prenese. Pa to je jedno i veliko opterećenje da budete do kraja tata kao što je bio vaš. Meni je sad žao što sam ja tek u 50. godini postao otac prvi put. Ja u šali kažem, a da znam da sam postao otac prvi put. Meni je Staša nešto što ja realno nisam kapirao do njene prve godine. Dok me nije svojom malom rukom uhvatila za donju vilicu. Gurnula ova četiri prsta unutra i povukla. Tu se neki kvrc desio gde sam ja apsolutno bio oboren na kolena i bio opčinjen. Mi muškarci smo vrlo površna bića. Ne, nego vam treba više da ispercipirate. I što više gledam ove mlade ljude i što više gledam neke moje drugare sa kojima se družim, strašno smo površni u odnosu na vas žene. I nekako mi sve jasnije postaje, žene su te koje rađaju. Žene su te koje donose svet. Mene je rodila žena. Mene nije rodio muškarac. Da. Naravno. I to je nešto čega muškarac mora da bude svestan onog trenutka kada kreće u svet sam. I imam tu neku teoriju da praktično kad si mali, vaspitavaju te mame, bake, sestre, onda dolaze učiteljice, pa nastavnice. Ja sam imao moju Veru Maksimović, nastavnicu srpskog u koju sam bio zaljubljen kao u karakter. A onda počinju da te vaspitavaju žene sa kojima se prvi put poljubiš, prvi put vodiš ljubav i dalje devojke sa kojima budeš. Muškarcima, mladim, samo bih poručio, pažljivo birajte žene sa kojima provodite vreme, pažljivo birajte žene za koje se određujete u životu. One su te koje će od vas napraviti muškarce, fenomenalne, džentlmene i viteze ili loše muškarce. Dobro, ovo je večeras bila priča sa jednim vitezom. Recite mi, ja zaista tako mislim, a recite mi, otkud David? Moja majka je saznala nakon smrti oca ko su njeni pravi roditelji. Moja majka je imala roditelje, ono što sam ja dobio kao dopis i kao knjigu, što je nju sačekalo kod advokata pokojnog oca, da su njeni pravi roditelji bili ljudi koji su bili žrtve holokausta u logoru u Nemačkoj i da su u trenutku kada su ih odvodili, odvođene su bile cele porodice, Jevreji na brzu brzinu se snalazili i svo svoje bogatstvo, slike, nameštaj, zlato, bisere, srebro, zlatnike i tako dalje, davali da se najmlađi članovi porodice posvoje. I tako je moja majka saznala, kad je sahranila oca, ko su zapravo njeni pravi roditelji. I tako je i saznala da je njen brat po rođenju, David, koji je tom prilikom pobegao, u bitci na Neretvi doživeo da se smrzne u vodi, bežeći pred fašističkim okupatorom. I 1993. godine, 8. mart je bio, gde sam ja njoj doneo neki veliki buket ruža. Znam da je bio nekakav poseban razlog, ona je tih dana nešto bila baš setna. Okrenula se prema meni i rekla je, hvala ti puno za ovaj buket cveća, ali moraš sad da mi ispuniš jednu ogromnu želju. Ja sam rekao, koju? Ja sam zakazala krštenje. Tvoje u crkvi, želim da imaš kršteno ime mog pokojnog brata, kojeg nikad nisam upoznala i do skora nisam ni znala da ga imam. Prošlo mi je pola mog života, a ja sam saznala 80. godine da sam imala brata. I otišao sam, to je crkva u Zemunskom parku. 8. marta 1993. godine ja sam dobio crkveno ime David. Đorđe je ime, David je znamenje. I onda sam, zahvaljujući jednoj od mojih tadašnjih
velikih drugarica i žena koje su me vaspitavale i uticale na to da budem ovakav kakav jesam kao muškarac, a to je Ljiljana Perović. Dobio savet da dalje u životu treba da nastavim kao Đorđe David. I ja sam nastavio tako. Pre svega akcenat na to što je to bila mamina želja i negde sa ponosom to nosim i trudim se da to ne isprljam. Nikako. Hvala vam mnogo, Đorđe, Davide, Nikoliću. Poštovani gledalci, imali smo zaista posebnu priliku da čujemo autentične istine Đorđa Davida Nikolića na način kako se to zaista može samo kad neko najiskrenije otvori svoju dušu i kaže pa evo uzmite informacije. I sledeće nedelje, odnosno srede, u 21. Budite sa nama na televiziji Blic, ponovo na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Laku noć i ostanite uz programe televizije Blic.